Pre trčanja po uzbrdicama važno je uraditi odgovarajuće vežbe zagrevanja da bi trčanje bilo bezbedno i da ne bi došlo do povreda. Zahvaljujući tim vežbama, mišići memorišu pravilne pokrete koji postaju automatski. Danas vežbam sa Željkom Radovićem, reprezentativcem i trenerom planinskog trčanja. Za više od 7 godina savladao je mnoge ultra trke u okviru Sky Runninga. Već nekoliko godina srećemo ga po beogradskim brdima, gde početnike upoznaje sa stazama i tehnikama planinskog trčanja. Mi se nalazimo na Avali, koja je visoka 511 metara i zbog ovih 11 metara svrstava se u planine, a ne u brda. Posle obaveznog zagrevanja, na redu su trkački drilovi. Dril je drugi naziv, kraći naziv za imitaciju trčanja. To su vežbe trčanja gde se radi imitacija da bi se popravila poboljšala tehnika trčanja. Ti drilovi su važni zato što tehnika trčanja je u suštini nešto što je ključno, što dosta trkača, pogotovo novi trkača, zanemaruje. Najveći trkački greh je inače gaženje petom. I zbog toga dolazi do dosta povreda i onda je cilj ovih trkačkih vežbi da mi usvojimo, da naš nervni sistem reaguje tako da mi možemo pravilno da trčimo, da naučimo telo da se kreće pravilno kroz prostor. Uradit ćemo jedan trkački drill i onda ćemo malo da se zatrčimo. Da odmah primjenimo to što smo naučili. To su trčanje sa skipovi sa visokim kolenima, imaju drillovi koji aktiviraju fleksore kukova. Fleksore kukova, to su ovi mišići ovde. Pogotovo su oni važni za nizbrdice, jer na nizbrdo kad idemo, hoćemo da doskačemo srednjim i prednjim dijelom stopala i dalje. I onda hoćemo u izduženom položaju da bezbedno gazimo nizbrdo. Visoka kolena, sitno. Znači, bolje više sitnih, kratkih. Ovde su noge potpuno ispržene. Šutiraš direktno ispred. Ruke i dalje rade, lagano. To i ideš direktno nazad, direktno ne u stranu, direktno nazad, hop, hop, hop. I tu aktiviramo kvadricepse, koji su nam inače jako važni za nizbrdice. Jedna noga ispred, jedna noga iza. Ovde koristimo vežbu da zagrijemo kukove. Ruke u suštini samo pokazuju pravac. Druga strana, kolci ili karioka se zove, ali ja volim da zovem kolce. I od ovog drveta lagano se opet zaletimo u ubrzanje. Ovakve vežbe trebalo bi raditi najmanje jednom nedeljno pre trčanja. Ali važno je da ih radimo pravilno. Gazimo uvek celim stopalom sa akcentom na srednji i prednji deo stopala. Zašto je to važno? Zato što imamo više nervnih završetaka u prednjem i srednjem delu stopala i onda pravovremeno stiže signal u ostale delove tela, u koleno, u kukove i onda se ne povređujemo i onda ne gazimo više petom i onda trčanje postaje uživanje i nije više ono trčanje je štetno za kolena, za kukove, ne, nego je loša tehnika štetna za kolena i kukove. Uradili smo vežbe razgibavanja, ono na samom početku, uradili smo drilove i lagano krećemo da trčimo, jel? Zagrejena su sva tkiva, smanjali smo mogućnost povrede i dalje možemo da krenemo na svoj trening. Bitan element je da mi da se naginjemo ka napred iz skočenja iz globova. Dakle, praktično kao da sprečavamo pad, da pustimo da nas inercija vuče napred. U trećoj nedelji priprema, treninzi bi trebalo da izgledaju ovako. I ne preskačite istezanje. Istezanje je važno zato što na taj način pripremamo telo za odmor. Da prokrivimo ta tkiva, da sve rastegnemo fino. Smirujemo nervni sistem i pripremamo se za oporavak. Udah, idemo nazad, izdah. Zadržimo još jedan, dva udaha, izdaha. Poslali smo poruku telu da je trening gotov, da oporavak može da počne. Pratite nas na društvenim mrežama. Tu možete naći sve detalje o pripremama za planinsko trčanje.